Prijatelj emisije, Fizio Vračar, ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Deca se nasmeju neverovatnih puta na dan, ali već od puberteta taj broj se smanjuje. Jedan od razloga može biti nezadovoljstvo svojom dentalnom estetikom. Blistav osmeh je nešto čemu svi težimo. Uz redovnu higijenu i posete zubaru, prvi korak, ukoliko nemamo idealne zube, su upravo proteze. Nekada su ih deca izbegavala, a danas mogu da budu i modni detalj. I to ne samo kod tinejdžera, već i kod odraslih. Dobar dan, ja sam vaš lekar, doktorka Branka Marković, fizijatar. Podaci pokazuju da svako treće dete u Srbiji nosi protezu, a da čak 80% populacije ima ortodonske anomalije. Koje proteze izabrati u zavisnosti od uzrasta, ali i koju vrstu problema, pričat ćemo u današnjoj emisiji. Posle lekara, doktorka Branka ugostiće glumca Aleksandra Srećkovića Kuburu. Ispričat će nam na koji način se bori sa lumbalnom hernijom, kao i koje je probleme sa debelim crevom i želucem otkrio slučajno na preventivnim pregledima. Kada neko pomene proteze, obično je prva asocijacija estetika. Ali proteze imaju i druge indikacije. Sve to će nam objasniti docent dr. Stojan Ivić, specijalista ortopedije Vilica. Kolega, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste danas sa nama. Da svim našim gledaocima zajedno odgovorimo na sva ona pitanja koja nas često muče. A to je, šta je indikacija za protezu? Indikacija za protezu, odnosno za ortodonski aparat, bi predstavljala bilo kakva vrsta ortodonske nepravilnosti. Kada pričamo o ortodonskim nepravilnostima, moramo imati na umu da ortodonske nepravilnosti nisu oboljenja. To su poremećaji rasta i razvoja. Rast i razvoj traje dugo. Tako da, u zavisnosti od toga kada se pojavi nepravilnost, može biti više ili manje izražena. U zavisnosti od toga da li su neki još dodatni faktori uticali na nju, može da se pokaže kao još izraženija, zakomplikovanija. Tako da praktično naši pacijenti u najvećem broju slučajeva već kada dolaze da se konsultuju sa nama, znaju da nešto nije u redu. A koji su to problemi koji se njima javljaju, odnosno koji njih nateraju osim estetike, da im se ne dopada njihov osmeh, zubni niz, njih dovode kod vas? Najčešće su to funkcionalni problemi. Znači, oni su se već obratili svom stomatologu koji ih je onda savjetovao da dođu. Funkcionalni problemi u smislu da, recimo, ono što bi se najlakše moglo objasniti, problemi sa disanjem. Disanjem? Zbog toga što, recimo, imaju veoma uzak gornji zubni luk, automatski se to krov usta nam je pod nosa. Tako da je moguće to da bude. Onda tu se radi i u saradnji sa otorinolaringologom, specijalistom. Tako da to je jedna od stvari. Govor također može biti loš. Pacijenti nekada imaju problema sa zglobom, pa se pokaže da je to u stvari temporomandibularni zglob. Tako da se onda može pokazati da je to jedan od uzroka mogućih i ortodonska nepravilnost. Zatim, moguća je traumatizacija mekih tkiva, moguća je traumatizacija potpornog aparata zuba. Tako da veći broj stvari može da bude pokazatelj. Funkcionalne nepravilnosti su u stvari ona prava medicinska indikacija. Također, tako smo nekako kalibrirani da primećujemo da su ono što je zdravo, to nam je i lepo. Ono što je lepo, to je i zdravo. Tako da
često pacijenti misle da je to estetski neki nedostatak, estetska nepravilnost, ali u stvari podleži ispod toga i neka prava medicinska indikacija koja usmerava i nas i njih da se nađemo i da rešimo taj problem. E sad, neki pacijenti ne dolaze zbog problema, kao što ste rekli, u smislu da imaju problem sa disanjem, problem sa govorom, nego jednostavno dolaze zbog te neke estetike koju smatruju narušenim tim što im zubni nizad, kažemo, nije adekvatan, odnosno nije onakav kakav bi trebao da bude. Međutim, da li je proteza neophodna samo zbog estetike ili u stvari proteza preveniramo, odnosno predupredimo neka druga zubna oboljenja kada zubi nisu u pravom nizu, da li na taj način mi možemo da preveniramo neka druga zubna oboljenja, kao što je paradentopatija, kao što su karijesi? Apsolutno, da. Stvar je u tome da zubi su projektovani, biološki projektovani, tako da kažemo, da na određeni način primaju silu. Ako su pravilno postavljeni, onda se ta sila raspoređuje na potporni aparat zuba tako kako bi trebalo da se raspoređuje. Međutim, stvar je u tome da kod poremećenog zagrižaja, da li je to zbog toga što imamo manji prostor za smeštanje zuba, pa neki zub nije na svom mestu, na svojoj poziciji, ili je zbog nepravilnih odnosa međuviličnih, dolazi do toga da se sile rasprostiru drugačije i potporni aparat zuba strada. Tako da, definitivno, nije jedini faktor koji utiče, ali može da bude jedan prilično važan faktor koji pomaže da se, ako se reši, produži vek trajanja zuba u ustima. Šta je to što dovodi u stvari do tog nepravilnog zubnog niza? Je li to samo genetika? Da li flašice, sisanje palca? Znači sve ono što radimo u detinjstvu dovodi do krivih zuba, ajde kako ih narod naziva? Ovako, u svakom ozbiljnijem udžbeniku ortodonskom postoji celo poglavlje koje se bavi uzrocima ortodonskih nepravilnosti. Čim vi imate jedan veliki broj mogućih uzroka koje mogu da dovedu do ortodonskih nepravilnosti, znak je da nam nije sve tako crno-belo, nije sve najjasnije. Definitivno postoji mogućnost da se nasleđuje sklonost. Genetika. Genetski. Onda, u toku rasta i razvoja, naravno, što se ranije pojavi, to su uglavnom teže nepravilnosti. Moguće da se pojavi i u toku samog intrauterinog dela života, odnosno tokom trudnoće. Moguće da se pojavi i kasnije. Naravno, da određene spoljašnji faktori, određene loše funkcije, određene štetne navike mogu da doprinesu. Ali kad je pravo vreme za protezu? Pravo vreme za pojedini tip ortodonskog aparata zavisi od same ortodonske nepravilnosti. Imamo u kliničkim centrima pacijente koji imaju rascepe. Oni praktično od prvih dana života nose stimulatore. To je ekstrem. Ono što naše pacijente, odnosno naše gledalce, najviše sad zanima, bilo bi negde u toku završene prve faze smene, odnosno smene u frontu, gde su se kutići smenjeni. Tako da to ispadne negde sada u proseku nekih 7-8 godina. To je znači neki najraniji uzrast kada dete može da nosi fiksnu ili mobilnu protezu? To bi bilo za mobilni aparat. Za mobilni aparatić. Međutim, ono što moram da napomenem, mi imamo ne samo ortodonsku terapiju, imamo ortodonsku preventivu, ortodonsku intercepciju, i tek onda ortodonska terapija. Ortodonska preventiva podrazumeva da mi, recimo, kod mladog deteta ustanovimo neke određene higijensko-dijetetske navike, tako da dete jede čvrstu hranu, da pere zubiće, zato što ono što smo zaboravili da spomenemo jeste da je karijes i dalje, karijes mlečnih zuba, i dalje dominantan faktor kod naših pacijenata da im se... Nažalost, mada popravlja se situacija, to moram da napomenem, ali ako i ne postoji ortodonska nepravilnost, da se onda pojavi nova ortodonska nepravilnost. Ako postoji ortodonska nepravilnost, da ona bude pogoršena. Tako da to je jedna stvar. Intercepcija, presretanje nepravilnosti, podrazumeva da imamo pacijente kod kojih se već pojavila neka nepravilnost, ali su previše mladi da bi se... To je koji uzrast? To je recimo između... Uslovno rečeno, spominje se već i oko 2,5 godine. Tako rano, da. Međutim, pre bih se odlučio kod dece koje ipak mogu da sarađuju. Pošto to su vežbice, najčešće neke prefabrikovane napravice,
koje ipak zahtevaju dečju saradnju. Tako da minimum 4 godine, a pre neke 7. godine, da se ublaži ortodontska nepravilnost kada dođe vreme za terapiju. Idealno bi bilo najoptimističkiji pristup tome bi bilo da očekujemo da se potpuno povuče nepravilnost. Ali neka bude i blaža nepravilnost u vreme kada dođe vreme za terapiju. Puno je lakše od blagog prema... Ići ka nečemu, tako, nekom krajnjem rezultatu. Sad bih vas zamolila da zajedno pogledamo šta je to brinulo naši gledoci i koje su vam pitanja postavili. Hvala. Da vidimo koje nam je prvo pitanje za danas. Dete ima 10 godina i ima krive zube. Neki stomatolozi preporučuju da počne da nosi mobilnu protezu, a neki da sačekamo još 2 godine. Koga da poslušamo? Pa, u zavisnosti od toga kakva je ortodontska nepravilnost, trebalo bi da se jednostavno roditelj raspita kod ortodonta jednog ili drugog šta je ono u stvari što ortodont očekuje ako se započne terapija u tom uzrastu od 10 godina ili šta se kod drugog ortodonta, šta je ono što se očekuje ako se sačeka još 2 godine. Nisu ni isti aparati ortodonski, čak ni među mobilnim ortodonskim aparatima imamo velike razlike. Imamo aktivne ortodonske aparate koji služe praktično za smeštaj zuba, za pomaganje smeštaja zuba, a imamo i funkcionalne ortodonske aparate koji najbolje upravo deluju u tom nekom malo zrelijem uzrastu kada je i najintenzivniji rast. Tako da sve zavisi upravo od same ortodontske nepravilnosti i od tehnike koja se planira kod datog pacijenta. Tako da verovatno su i jedan i drugi stomatolog bili u pravu, samo su imali verovatno drugačiji put lečenja. Apsolutno je moguće, apsolutno je čak i verovatno. Hvala. Da vidimo šta je sledeće pitanje. Sin tinejdžer bi trebalo da nosi protezu, ali želi samo fiksnu da nosi. Šta je preporuka? Koja proteza najbrže ispravlja zube? Postoji jedna, neću reći zabluda, ali ne znam koju drugu reč da nađem, da je fiksna protezica, fiksni ortodontski aparat, čarobni štapić koji sve rešava. Svaki ortodontski aparat, kao što smo sa malo pre već i krenuli da pričamo o tome, ima svoju funkciju, svoju specifičnu funkciju koju vrši. Tako da, naravno da ćemo u velikoj meri poštovati same sklonosti pacijenta, ali postoje recimo neke indikacije koje će zahtevati od pacijenta da nosi mobilni aparat. A dobit će brže rezultate? Moguće, apsolutno da, apsolutno da. Recimo, funkcionalni aparati koje smo malo čas spomenuli, oni najbrže rešavaju međuvilične odnose. I to u tinejdžerskom nekom uzrastu, mlađem tinejdžerskom uzrastu. To je znači zagrižaj, ako sam dobro shvatila. Znači probleme sa zagrižajem. Odnosno zagrižaj, jasno. Jasno, hvala. Bebi je već 9 zubića izraslo u krivo. Bojim se da će joj svi biti jedni preko drugih. Da li postoji način da to spreči? Pod broj jedan volio bih da umirim. Verovatno je to majka koja se sada interesuje. Zubići su u vilicama i mlečni i stalni gusto pakovani. U vilicama je daleko manje prostora nego što je u ustima za krunice zuba. Tako da kad zubići niču, oni niču u tom položaju u kome su bili u vilicama. I tek pod dejstvom sa jedne strane mišića okolo usne duplje, znači mišić usta, mišić obraza, a sa druge strane mišići jezika, se formiraju pravilni zubni lukovi. Tako da svakako neka puste malo vreme da odradi u njihovu korist. Ako se nešto i desi da bude nesavršeno, svakako pre nego što se ulazi u mešovitu denticiju, izvinjavam se, pre nego što se ulazi u mešovitu denticiju, vilice se dodatno razvijaju, stvaraju se oni međuzubni prostori, takozvane dijasteme. I prosto dođe nekako sve na svoje. Ali koji bi to bio najraniji uzrast kada bi dete trebalo da poseti ortodonta? Pa generalno, oni su najviše u rukama dečjih stomatologa, pedodonata.
Tako da ono što bih ja mogao da preporučim jeste da u saradnji sa dečijim stomatologom koji ih vodi, da budu redovni kod svog dečijeg stomatologa i da onda u konsultaciji sa dečijim stomatologom se negde primeti. Ne postoji primeti potreba za ili ne za konsultacijom sa ortodontom. Postoje određena stanja koja zahtevaju čak i ranije one interceptivno, što smo rekli, interceptivni pristup ortodonciji. A postoje stanja koja zahtevaju terapeutski, a postoje i stanja koje ne zahtevaju nikakav pristup, u smislu samo da pogledamo, na primjer, kako se... Dakle, ne moraju odmah kod specijaliste, mogu prvo kod svog dečijeg stomatologa. Što jeste, kada beba prvi put ide kod dečijeg stomatologa? Pa to bih preporučio već tu kada su krenuli da niču zubići, upravo zbog edukacije o održavanju oralne higijene, čuvanju mlečnih zubića, da ispune svoju biološku funkciju. Dakle, u prvoj godini, pored pedijatra, treba posetiti i dečijeg stomatologa. Jasno. Hvala. Da vidimo šta je to mučilo još naše gledalce. Dete je dobilo mobilnu protezu i savede je nosi 16 sati, ali ne i u školu, jer može da se povredi. Da li je to moguće? Sme li dete da nosi protezu noću dok spava? Idealno bi bilo da se mobilni ortodontski aparat nosi čak i 20 plus sati. Svi znamo kako vreme živimo. Svi znamo da je to teško ispoštovati, što bi se reklo. Tako da negde ovo je već kompromis 16 sati. Ono što ja preporučujem svojim pacijentima jeste da se nosi u školu, ali da se skida na časovima fizičkog i na treninzima, kao i u toku obroka. Tako da, pošto to su periodi kada, ili na malim odmorima, ako je malo grublje igra među decom. Može doći do povreda. Jeste, posebno u kontaktnim sportovima ili ako neko donjim zubima ošteti gornji aparat. Da li sme da nosi dok spava? Apsolutno da. Preporučljivo? Apsolutno da. I ono što često isto brine, ovako roditelje, ja kao roditelj moram da pitam, a to je kada deca nose mobilnu protezu i imaju problem sa govorom. Da li u stvari nošenje mobilnog aparata može da dovede do problema sa govorom kod deteta? Jel teže izgovaraju slogove, reči? Ovako, definitivno već na predaji aparata se primećuje da dete različito govori nego što je govorilo nepunih minut pre nego što mu je stavljen aparatić u usta. Stvar je u tome da, ja volim da kažem da se Demosten nadvikivao sa talasima stavljajući kamenčiće u usta i dan danas ga pamtimo kao velikog govornika starog veka. Tako da što se same protezice tiče, odnosno aparatića, ona neće pokvariti govor trajno, nego čim se dete navikne na nošenje aparata, to biva mnogo razgovetnije. Neke nepravilnosti postave zuba takođe hoće da utiču na to da se više šuška, da se kotrlja slovo R, glas R. Zatim, ispravljanjem zuba, ispravljanjem zagrižaja, mi možemo u velikoj meri da pomognemo tim pacijentima i da pravilnije izgovaraju te reči. Tako da, kao zaključak bih stavio to da protezica, odnosno ortodontski aparat, ne može da pogorša trajno govor, a može trajno da ga popravi. Dakle, ne postoje takozvane noćne proteze. Nijedna protezica, sem onih retinera, odnosno aparata koji zadržavaju postojeće rezultate, nije noćna. Potrebno je da se zadovolji određeni prag trajanja dejstva, da bi zubi ostali tamo na onoj strani gde ih mi želimo. Jasno. Hvala. Da li sve bebe koje dugo sisaju palac i cuclo imaju krive zube, izbačene prednje zube ili zečju vilicu? Ovde je nekoliko entiteta navedeno. Da, da, da. Dosta se to zaista među decom u stvari najčešće koriste. Stvar je u tome da treba imati na umu da smo rekli, mora da postoji sklonost. Urođena sklonost. Takođe, mora da postoji određeno prag dejstva, koje smo takođe spomenuli, što se tiče i loših funkcija, odnosno štetnih navika, da minimum 6 sati se drži prst u ustima. I takođe, postoji stav da se, ako se prekine sa štetnom navikom do 3. godine, da dolazi do spontanog regresije, odnosno povlačenja. Povlačenja. Dakle, cucla, palac mogu do 3. godine.
Do treće godine. Idealno još ranije da se ukine. Znači, to uglavnom nam to govori da pacijentu, odnosno detetu, da li nedostaje neki vid pažnje. Da, to je već emotivni problem koji bi možda trebalo... Tako, substitucija. Hvala. U nekoliko navrata sam nosila mobilnu protezu kao mala, ali nisam istrajala. Sada imam 38 godina i htela bih da ispravim zube. Koliko vremena je potrebno da se isprave sada ako stavim fiksnu protezu? Zabluda je da postoji neki vremenski okvir kada je moguća, odnosno dokada je moguća ortodontska terapija. Ortodontska terapija je moguća dokle god imamo zub. Naravno, određeni uslovi moraju takođe da budu zadovoljeni i takođe moramo da budemo svesni da se suočavamo sa određenim ograničenjima ortodontske terapije. Nešto što je moglo kod tinejdžera, adolescenata, kod starih pacijenata već ne može. Ovo je sredovečni pacijent koji nije bukvalno ograničen po nekim parametrima. Tako da... Da li bi njoj sa 38 godina trebalo više vremena da ispravi zube nego da je to izdržalo u tinejdžerskim danima? I koji je to prosečni vremenski period? Individualno je prilično. Treba proceniti u saradnji sa parodontologom kakav je status potpunih tkiva zuba, potpunog aparata zuba. Tako da opet možemo da... Koji je broj zuba koji je uopšte na raspolaganju? Da li je to priprema za recimo preprotetska priprema? Da li je to poboljšavanje uslova za nadoknadu zuba? Da li je to... Tako da generalno zavisi od same nepravilnosti. Nešto se pažljivije, sporije, tako reći, radi kod odraslih pacijenata, upravo zbog toga što nisu tako fluidna struktura kao mladi. A da li je istina to što kažu da je do 40. godine neka otprilike granica kada se stavljaju fiksne proteze kao ortodontski aparati ili ne? Ne, to nije tačno. Samo što moramo da imamo na umu da smo limitirani sa određenim vrstama pokreta. Jasno. Hvala. Da li je tačno da zubi mogu da se vrate u nepravilan položaj kada skinemo protezu ili efekat traje? Ne mogu da se vrate u nepravilan položaj. Oni se obavezno vraćaju u nepravilan položaj. To mi je zagarantovano. To je zagarantovano. Znači, taj period, to se zove period retencije, period zadržavanja ortodontskih rezultata, je po nekim literaturnim navodima minimalno 2,5 puta trajanje prethodne ortodontske terapije. Pacijentima ne bi trebalo to teško da pada. Em što se manje nosi sam taj retencioni aparat, em što pravilno izabran retencioni aparat, postoji sijaset vrsta kao i ovih aktivnih aparata, pravilno izabran retencioni aparat će čak dovesti do takozvane optimizacije zagrižaja. Zato što se, to je settling, sleganje zagrižaja, se omogućava u pravilno izabranu. Dakle, ako smo nosili fiksnu protezu godinu dana, skinuli smo fiksnu protezu, rekli ste da smo 2,5 godine i dalje u riziku da ako ne nosimo retencioni aparat će se zubi vratiti, je li tako? Ili pogoršaće se stanje koje smo dobili protezu? Mi smo... najmanje 2,5 godine u riziku. Postoje ortodontske nepravilnosti koje su upravo izazvane disbalansom između spoljašnjih mišića i unutrašnjih mišića. To se praktično celog života održava, tako da ti pacijenti moraju da nastave dalje sa retencionalnim aparatom. Zato i postoje kontrole i posle završene aktivne terapije, upravo zbog očuvanja postignutih rezultata. Hvala. Ajmo sledeće pitanje, kaži. Ćerka hoće da stavi fiksnu protezu, ali sam pročitala da deca teško jedu sa njom i da neku hranu trebaju da izbjegavaju. Ona je baš mršava, a plašim se da će još smršati sa protezom. Definitivno. Da li je hrana neka kontraindikovana, zabranjena kod dece koja nose protezu? Definitivno postoji taj period adaptacije. Svi se navikavamo na ortodontski aparat, posebno fiksni koji ne možemo da skinemo, koji je tu, ali stvar je u tome da praktično to su na nekim prelazima. Prvo ide taj
to navikavanje prilikom samog postavljanja. Šta recimo konkretno tad? Ne smiju da odgrizaju jabuku? Tokom cele terapije oni ne smiju nikakvo odgrizanje. Znači pokret i smicanje što bi bilo su ono što je zabranjeno. Orašasto voće smeju da jedu, ali usitnjeno. Bombone, sve što se lepi? Preskočio bih. Stvar je u tome da, recimo što se tiče dece baš u razvoju, smeju sve da jedu. Ne smije da im zafali ni jedan protein, mineral, vitamin, vlakna, ne smije da im zafale sve to, ali mora da bude prilagođeno na taj način da se... Isiskano da recimo ne odgrizaju jabuku. I tamo u obročenost ishrane, ono što nutricionisti se zalažu. Znači da je obročena ishrana, jer odmah posle toga imaju i potrebu, što nije mala stvar, i da očiste to sa... Znači uz malo truda mame i pomoći neće ćerka smršati. Neće. Hvala. Čula sam da folije za ispravljanje zuba nisu baš efikasne kao metalne fiksne proteze. Kako se one stavljaju? Folije su najefikasnije i najviše se koriste prilikom blagih vraćanja ortodonske nepravilnosti. Znači, kada je ortodonska nepravilnost već izlečena i onda pacijentu je već dosta nošenja klasične fiksne protezice, odnosno klasičnog fiksnog ortodonskog aparata, i onda estetski je prihvatljivo, blaga su pomeranja, nije veliki nedostatak, već su zubi bili u poziciji u kojoj treba da budu. Tako da, što se mene tiče, to je jedina prava indikacija. Sve ovo ostalo su neke uslovne indikacije, kompromisi. Dakle, kada završimo recimo sa ortodonskim tretmanom i kada smo u onom periodu, što smo rekli, rizika za vraćanje na staro ili približno staro. Ili kada se rizik obistini, znači tada folije pre toga nisu prva terapija izbora za lečenje ortodonskih anomalija. Hvala. Da li je tačno da se posle skidanja proteze moraju nositi neke spravice tokom noći? Da li je to isto ono što moj drug nosi da ne škripi zubima dok spava? Mislim da smo na ovo pitanje u stvari odgovorili prvo. Barem pola, da. Da, a šta ćemo sa škripanjem zuba? Da li su to isti aparati? Nisu isti aparati. Folije za bruksizam podrazumevaju da su nešto deblje. Podseća na jednu vrstu retencijenog aparata, jednu od mnogih vrsti retencijenih aparata, ali su folije za bruksizam, folije protiv škripanja zuba, nešto deblje, baš da bi podbrojeno da sačuvaju, da budu izdržljivije i da malo odškrinu, pošto najjači nam je stisak onda kada su na najkraći mišići. Čim su ono malo produže, odmah se straga kontrakcije smanjuje, tako da se zubići čuvaju. Dakle, nije isto. Nije isto. Hvala. Koliko često se zatežu bravice na protezama i da li to mnogo boli? Kod najčešće primenjivanih tehnika kod nas, kao što je tehnika pravog luka, kao što su samoligirajući ortodonski aparati, to je preporučeno na 4 do 8 nedelja. Neki lekari kažu na 8 nedelja. Međutim, upravo zbog toga što može da dođe do nekih neželjenih dejstava ili recimo da se odvali bravica koju pacijent nije ni primetio da se odvalila, idealno po meni jeste na 4 nedelje. Zato i da primetimo recimo ako je pacijent popustio sa oralnom higijenom. Znači, neke druge prateće stvari koje nisu strogo vezane za zatezanje, ali... Kontrolni praktično pregled celog stanja. 4 do 6 nedelja je ono što bih preporučio. Ne boli mnogo, sem u određenim onim prelazima koje smo također malo pre spomenuli. Imamo prelaz, da, prvo, prilikom postavljanja, kada se zaukava terapija, što bi se reklo. Imamo prilikom prelaska sa jednih lukova na druge i na kraju na krute, čvrste lukove, koji je onda prilično, ali opet to bude praktično 3 dana najintenzivnijeg osjećaja. Sigurna sam da ta motivisanost pacijenta koji jeste prvi korak u nošenju proteze, ja mislim, ipak smanjuje taj nivo bola. Jeste. Ne postoji statistički značajna razlika između polova.
Međutim, iz iskustva, upravo ta motivisanost ženskih pacijenata doprinosi tome da ženski pacijenti su se pokazali u ordinaciji kao daleko manje kukajući pacijenti. Pa dobro, vi žene generalno manje kukamo na bol. Apsolutno. Hvala što ste džentlmeni prihvatili ovu sugestiju. Kažu da zubi mnogo brže mogu da se pokvare kada imate protezu. Kako se pravilno održava higijena? Mislim da je ovo ključno pitanje. Kako se pravilno održava higijena kada imamo fiksni ortodonski aparat? Apsolutno svaki pacijent kome se postavi fiksni ortodonski aparat mora da prođe kraći ili duži kurs održavanja oralne higijene. Ono što je bitno jeste da se ukaže na sva moguća mesta na kojima se dodatno može zadržavati i akumulirati zubni plak. To sada pričamo o fiksnim aparatima. O fiksnim ortodonskim aparatima. Zato što su oni i pogodniji za gomilanje i akumulaciju plaka. Tako da se može pacijent da bude obavešten o tome i da isproba pred samim terapeutom kako će da očisti protezicu. Čak imam, odnosno zube i protezicu samu. Jedna od stvari koje prvo gledamo na svojim kontrolama jeste, to smo malo prispomenuli, kakva je oralna higijena da bismo mogli da pomognemo svom pacijentu da što lakše to prebrodi period nošenja ortodonskog aparata. Kako se pravilno održava higijena? Bitno je da ima pravilno, odnosno dobru četkicu, dobre četkice, interdentalne, sa jednim snopom, standardne četkice. Bitno je da ih dobro primenjuje, da ih dovoljno često primenjuje i da dovoljno dugo to primenjuje. Ne može se za 2 minuta oprati ni zubik bez protezice, a kamoli zubik na kome je postavljen fiksni ortodonski aparat. A kada su mobilni aparati u pitanju? Kada su mobilni aparati u pitanju, nešto je lakša situacija u smislu da mobilni aparat se skida prilikom pranja zuba, onda se oni dobro operu, nadamo se, a opere se i sam aparat. Tako da to je... Se aparat drži u onoj kutici samo ili postoji neka tečnost? Ovako. Idealno je mehaničko čišćenje. Znači, sve tečnosti su dobrodošle, ali ne mogu da zamene nikakvu, ni na koji način ne mogu da zamene mehaničko čišćenje aparata. To podrazumeva čvrstu četkicu, čak i deteđen za sudove, što nekim pacijentima onako bude u prvi mah smešno. A pasta za zube nije dobra za održavanje ortodonskih aparata, mobilnih, zato što je više pereša, ono se više kamenca taloži. Kažem, sve ove tečnosti za dezinfekciju su dobrodošle, ali ne mogu da zamene mehaničko čišćenje. Hvala vam puno što ste danas bili. Naš gost je odgovorili na sva pitanja naših gledalaca. Hvala vama. Moj gost je vrlo prepoznatljiv široj populaciji po brojnim ulogama u kojima ste ga gledali. Ali ono što možda ne znate, da je on glumu otkrio preko muzike, a da ga je kod nas u emisiju doveo sport i povreda koju je izazvala lumbalnu herniju. Možda sam vas malo zbunila ovakvom najavom, pa će nam to najbolje objasniti moj današnji gost, glumac Aleksandar Srećković Kubura. Zdravo, doktorka. Dobar dan. Od malena ste se bavili sportom. Da. Voleli ste sport. Ja mislim da ste čak profesionalno trenirali skijanje, ako se pa, dobro nije to sećam. U to vreme nije postojalo profesionalno, ja sam samo takmičio i bio sam dobro, skijanje u reprezentaciji kod nas i dalje, Srbije, doduše u mlađim kategorijama, u tim nekim, tad su se to zvali mlađi pioniri, stari pioniri, ne znam kako se to sad zove. Naravno, to je bila... Pionirske generacije. To je bila, da. To je bila reprezentacija Srbije. Srbija u SFRJ nije bila među jačima, ali tako Slovenija je tu bila apsolutno najjača, pa Bosna nakon toga. Ali smo bili dobri i trenirali dosta i tako dalje. Ja sam kasnije prestao sa tim, kako bih rekao, takmičarskim delom skijaške moje karijere. Sam sad samo jedan zaljubljenik u skijanje, što naravno vezano sa mojim poslom, u mom slučaju, nije baš kompatibilno, zato što mi u vreme kada je sezona skijanja, nama je full sezona pozorišna. I onda je jako teško naći termine za samo skijanje.
Boks? Pa judo, sve sam ja to prošao. Naravno, judo sam trenirao, čak sam nešto malo i aikido trenirao godinu, dve, kod pokojnog Ljube Vračarevića. Boks sam trenirao jedno vreme u Partizanu, ovdje u Beogradu. Judo sam trenirao kod Bobana Petkovića u OJK-u. Sve je to bilo na nekom ipak amaterskom nivou. Tu nisam bio nikad nekakav poseban takmičar, ali sam se dosta bavio time i to volim. I to sam imao prilike da ta znanja iskoristim što u pozorištu, što na snimanjima. Jer često imamo situacije da radimo scenske borbe koje su, naravno nisu prave, ali koordinacija, izgled pokreta u tim situacijama dosta koristi prethodno znanje iz nekih borilačkih sportova. Tako se ja stalno nešto u tom nekom malo jače rekreativnom nivou bavio sportom, ali sam u principu i od košarke odustao, od judo i tako dalje, upravo zato što sam sa nekih 19 godina, to je doduše bilo u teretani, napravio prvu povredu tog lumbalnog dela, koja u tom trenutku nije bila nešto drastična. Kako se je to desilo? Pa desilo se tako što sam uradio ono što sam i tada znao da se ne radi. Dakle, nakon treninga, kada je već tonus mišića pao i počeli da se hlade i da pada puls i sve ostalo, sam nekom poznaniku, čak ne bliskom prijatelju, pokazao mašinu, odnosno radio sam neko mrtvo dizanje iz ugla i sa kilažom koja mi je ostala od treninga. I tu sam osjetio malu neugodnost, bol, ovo, ono. Međutim, 19 godina, tad sam izgledao sasvim drugačije, imao sam 20 kila manje i bio sam u vrlo dobroj fizičkoj kondiciji i snazi. Nisam previše obraćao pažnju na to i dugi niz godina nakon toga zapravo ja nisam ni tretirao da imam bilo kakav problem. Kad se desi da boli, kad me nešto ukoči, ja to se razgivam, teram, mlado je šta da se radi, nije bio to neki problem. Međutim, vremeno je to postao problem i onda je to počelo da se širi dalje. Kada je počelo da postaje problem? Znači, to je tako išlo? Pa, posle nekih, šta znam, ne mogu da ti kažem tačno, ali mislim da već tamo negde sa 27-8 to je već postalo ozbiljnije, jer sam onda shvatio da je polako prešlo na L4, L5, koji je klasičan povreda. Ali šta znači ozbiljnije? Su to bili bolovi ili ono što bi narod rekao, ušinece? Da, počele su da se dešavaju epizode koje su posle eskalirale tamo negde u mojim 30-im. Gde mi prosto iziritiram nerv nekim pokretom ili hladnoćom ili nekom vlažnošću koja mi ne odgovara i tako dalje. I onda mi dođe do spazma leđnih mišića, torzo mi se... Grča, da kažemo. Da, grča, da. Torzo se meni konkretno na desnu stranu iskrivi. Moja sreća što u toj herni nije napadnuti šijadikus, tako da meni ne ide bol preko gluteusa dole na nogu i tu, to je vjerojatno mnogo gore. Ali koliko često se to javljalo? Te epizode, bolova? Pa sad, mnogo si ozbiljna postala. Uplašila sam se. A ja sam fizijater, moram da budem. Dešavalo se, ne znam, 2-3 puta godišnje, ali to je onda postalo tako da meni treba dobrih 3 nedelje da se vratim u normalu. Prvih nedelju dana sam faktički u nekom invaliditetu, nisam mogao da, znači, kad sam na leđima ne mogu da podignem kukove uopšte, ne mogu da se okrenem, ne mogu da ustanem, sve je bilo jako, jako teško i komplikovano. Onda hod je bio užasno težak, zato što čim torzo ode, onda faktički se simetrija kukova promeni i onda imate utisak da vam je jedna noga kraća, ne može, prosto čovjek ne može da stoji pravo, na dve noge, uvek je ovako i onda tu krenu sve moguće mišići da prave problem. Kad ste rešili da se prvi put javite lekaru? Nisam ja previše odugovlačio. Bio sam ja onako u fazama, išao i na neke terapije, ne jednom, više puta, što su magneti, struje. Da, da, ali kad ste vam prvi put postavili dijagnozu? Kad ste vi došli kod lekara, jer ipak od 19. godine ste to negde, da kažemo, zanemarivali? Da, ja sam to vukao onako čisto ne znajući. Ja mislim, tamo negde posle 30-ih tek prvi put, recimo, uradio magnetnu, sad pa 33-4, magnetnu rezonancu tog lumbalnog dela. A moram da vas prekine, pošto pacijenti su skloni da sami rade dijagnostičke procedure kao što je magnet. Da li vas je lekar uputio na magnet ili ste vi sami otišli? Da, lekar. E, dobro, sad mi je lakše. Sad sam stroga. Lekar me uputio prvi put, a ja sam onda na nekih 4-5 godina sam išao na prostu kontrolu, s tim što naravno, mislim, meni magnetna rezonanca ne znači ništa. Dakle, to je sve u saradnji sa doktorom da bi prosto neko mogu da mi pročita to, da vidi stanje. Mada sam ja vremenom
posle par nekih upoređujući stvari video, tako da sam ja sad recimo došao do faze da meni taj L3-4 diskus maltene ne postoji, on je potpuno okoštao i pa mislim da ga skoro ni nema. Ono što znam, što sam utvrdio vremenom, sam pokušao da nekako rešim taj problem možda na određen način hiruški, da nemam te protruzije, odnosno te bubce, kako bi se reklo, koji izađu. Nemam na spoljašnju stranu, znači ka ovaj nervaturi spoljnoj, nego su, pretpostavljam, na unutra, ka kičmenom stubu. I svašta sam, kažem ja, prolazio od terapija i to ne jednom, nego mnogo puta. Pokušavao sam i... A šta ste pored fizikalne? Jeste probali nešto pored fizikalnih terapija? Probao sam, naravno. Probao sam akupunkturu. Struja, magnet, to je ona klasična fizikalna terapija bila. Da, probao sam, kažem, akupunkturu. Išao sam na neke alternativne, išao sam na neke te šijacu ili kako se zovu masaže, neke koje se bave tim kanalima energetskim i bla, bla, bla. Ja lično moram da priznam da meni ni klasične metode terapije, ni te alternativne, ni jedna nije nešto posebno dugoročno pomogla. Dugoročno pomaže kineziterapija, vežbanje. Da li ste vežbali? E pa to, da, sad sam teo da pređem to, ako dozvolite, doktorka. Izvolite. Dakle, ja sam svoje neko rešenje dugoročno našao upravo u tome da se, naravno, fizička aktivnost prilagodi sposobnostima trenutnim, ne samo u odnosu na povredu, odnosno na stanje samog kičmenog stuba, nego i u odnosu na to kakav je tonus mišića okolni. Jer sam shvatio da ono što su mi i govorili, da je taj torzalni korset takozvani, dakle tonus unutrašnjih trbušnjih mišića i leđnjih, da je to ono što jedino može, i održavanje tog tonusa, što može da prosto dugoročno olakša, znači, problem ne nestaje, naravno, nikada. To je jako važna stvar koju ste sada rekli. Ono što se popularno sada naziva po teretanama, forumima i internetima, to je kor. Tako ga nazivaju, taj korset. Da, nazivaju ga kor. I pošto ja radim na DIF-u i školujemo te profesore fizičkog vaspitanja i sporta, ljudi koji bi trebali da budu školovani za rad u teretanama i generalno u sportu, jako se insistira na tome da se shvati koji su to mišići koji drže taj kor, odnosno korset, i zašto je on važan. Ako vi pogledate kičmeni stub, on je kao naslagane Lego kocke, je li tako? Jedna visoka, visoka struktura, jako uska i nestabilna. Šta je drže? Pritisak na taj stub je, recimo, mi stalno, kad smo po ovim emisijama, i ti i mi koji gostujemo, mi sedimo i te emisije umeju da traju. Sedenje je u mnogim poslovima, te ne obligatno, a u toku sedenja lumbalni deo trpi 4 puta veći pritisak nego u stajaćem stavu. Tako da je kretnja pre svega važna, telesna težina, održavanje telesne težine izuzetno važno. I šta je važno? Važno je raditi vežbe koje su u tom trenutku, u tom trenutnom fizičkom stanju pogodne u odnosu na ovaj povredu. Vremenom, ja sam vremenom prešao na potpuno vežbe koje nisu iz oblasti kineziterapije, jer sam dovoljno ojačao mišiće i održavam ih u tonusu da ja to mogu. Međutim, naravno da ja svako jutro mi treba neko vreme dok razradim lumbalni deo, dok se malo prošetam, dok ustanem. Ima dana, recimo sada, trenutno se dešava da je iz toplih dana se prešlo u hladnije dane sa velikom vlagom. Meni to odmah pravi problem. Zimi, ja moram da priznam da ja recimo u stanu, bez obzira što je normalno grejanje, a neki put i napolju, ja negde od novembra do kraja marta nosim vunene čarape. Zato što mi ta prehlada sa nogu, odnosno hladna noga, hladna stopala, preko tog i šijadikusa i gore, meni to odmah pravi probleme u leđima. Tako da se vremenom prosto čovek nađe šta su mu stvari koje mogu da mu smetaju i kako da protiv njih se bori. Ali osnovna stvar je jedna upornost koja mora da traje bukvalno do kraja života. To ste rekli, ključnu stvar, a to je da kada ljudi imaju problem sa diskus hernijom, odnosno lumbalnom diskus hernijom koju imate vi, svi očekuju brze rešenje. A to je stanje s kojim se živi. I jako dugo je potrebno ne samo upornost u terapijama, nego vežbanje. Kako kaže naš narod, od toga se ne umire, s tim se umire. Tako je. Da li ste uzimali neke lekove, injekcije, bilo šta, ili ste išli samo na fizikalne procedure i alternativnu medicinu? Pa, ja sam probao te neke kao injekcije nekih B vitamina, ovo ono, ja to nisam našao da je kod mene bar bilo efikasno. Ja u principu eventualno neke analgetike koristim kada mi je to, eto, neka promena vremena koja mi ne prija, kada sam
nešto preterao u nekim aktivnostima. Recimo, pre neki dan sam 4 sata kosio i ja sam uzeo neke mišićne relaksante čisto zato što sam znao da će, da taj položaj nije ono što meni za 4 sata odgovara. Naravno da sam se istegao. To je druga stvar koja je vrlo važna pored vežbi, je istezanje. Izuzetno važno zadnja loža, gluteusi i taj lumbalni deo da se dobrano isteže kao i ovaj kvadriceps. Generalno svi ti mišići kroz koji nervi idu, koji su vezani za lumbalne dele. Tako je. Oni su skloni skraćenju i onda kada oni nemaju svoju elastičnost, kada su skraćeni, oni povuku kompletno sve gde su vezani gornju mišićnu muskulaturu i to odmah pravi cat. I onda bude ono... A volim što su pacijenti nekada dosta dobro edukovani i u stvari zainteresovani za svoje stanje. Kroz vašu priču čovjek može da stekne utisak da je negde nešto to što ste prihvatili, da sad sa tim živite i da ste se time ozbiljno bavili. Ali ono što mene još zanima, da li su vam predlagali neke druge metode lečenja, novije metode lečenja diskus hernije? Kao što je, na primjer, terapija ozonom. Ne, to prvi put čujem. Mezoterapijom ili nove te neke metode. Da li ste nešto od toga probali? Ne, nisam. Evo, nisam. Za mezoterapiju sam čuo, mada nisam sasvim siguran šta to podrazumeva. Tu terapiju ozonom, evo sad prvi put od tebe čujem. Meni su pominjali hiruške zahvate koje ja apsolutno ne prihvatam. Postoje minimalni hiruški zahvati. Međutim, recimo terapija ozonom je nešto što se radi u Kliničkom centru Srbije od pre 2 godine kao nova metoda, a to je da se direktno pod rengenom, skopijom, uđe iglom i taj diskus koji ste vi malo propisali kao da ga nema, kao da je skvrčen, kao da je kako god. Osušen, u njega se ubrizga ozon i on se prosto, ajde da kažemo, naduje narodski rečeno i vrati se u taj neki svoj prvobitni položaj. To je jedna od novih terapija, recimo to je lečenje ozonom. A mezoterapija je nešto što može da vam pomogne kada imate spazam, to što vi kažete taj grč kada vas uhvati i sada možete da popijete miorelaksans, možete da popijete nešto protiv bolova, je li tako? Međutim, ovde se specijalnim malim iglicama od 4 mm, ne uzimate nikakve lekove, injektira tu pored kičnog stuba, ne boli ništa, 4 mm nije igla na koja se plaši ni muva, i direktno se lek daje tu gde je problem. I on deluje samo na tom lokalnom nivou, znači nikakvo opterećenje celog organizma samim lekovima nema. Dobro, to je znači rešavanje nekog akutnog problema. Trenutno akutnog problema, umesto da uzimate lekove, recimo, to bi bila jedna od varijanti, a ova ozonoterapija bi možda u odnosu na... Mada ja, s obzirom na sve što sam prošao, dakle, ne sumnjam da ta terapija ima svoje pozitivne efekte, ali bez obzira na to, ja bih insistirao kod vaših gledalaca da shvate da jedino vežbanje, pravilno vežbanje, uporno vežbanje do kraja života je nešto što može da obezbedi kvalitet života koji bi inače bio dosta urušen. Ja sam se zapravo motivisao time što sam imao epizode gde sam video da to bukvalno je... Pritom ja nemam uopšte tako neka velika oštećenja koja bi pretpostavljala takve simptome moje, odnosno takve efekte kada dođe do upale nerva i kada je nerv otečen. Ali ih imam. I onda kad sam vidio kakav je način života očekuju koliko se ne dozovem pameti, onda sam krenuo redovno da vežbam i to me ima već dobar niz godina. I moram priznati da sam ja digao kvalitet života na nekih 95%. Naravno, te gobe još uvek postoje. Postoje periodi kad prosto, ispored sve vežbe i svega, desi se da se ta akutna faza vrati i tako dalje. Ali toga je mnogo manje, mnogo ređe i prosto psihički sam ja opušteniji. I naravno, meni su već u rutinu ušli ti neki takozvani sigurnosni položaj, znači kako se šta radi. Kao da mi čitate misli sad. Kako se ustaje iz kreveta, kako se leže, kako se bilo šta dohvata, kako se bilo šta podiže. To prosto nije teško, to su par nekih stvari, principa koji se usvoje i onda to takođe mnogo olakšava. A obzirom da je gluma ipak zahtevan posao fizički često, da li uspevate da uvek ispoštujete zaštitne položaje i sve ono što vam je zabranjeno čak i u tim situacijama? Pa u principu da, sem u nekim baš situacijama kada je to
prosto izlazi iz okvira lika, predstave i tako dalje, onda ne. Ali upravo bi je i gluma jedan od razloga što sam ja sebe ubedio da moram da budem i naviko sebe da moram da vežbam, zato što je gluma izuzetno fizička stvar i u trenucima kada sam ja imao te akutne napade, odnosno kad sam imao povredu nerva i tu taj spazam i tu ukočenost i tu prosto nefunkcionalnost, onda nisam mogao da radim svoj posao. A pošto je meni moj posao najvažniji. A u čemu vas je sve ograničila diskus hernije u životu? Je li ima nešto od čega vas je trajno ograničila? Pa evo, ja više ne igram košarku koju sam voleo da igram, zato što imam problema. Ne skijate zbog sezone? Skijam. A, dobro. Ali ne koliko bi želeo, ali uspem da skijam. Džudo više ne treniram, boksam vrlo također za poslednjih dve godine ne radim direktno ni boks, zato što su mi sve te rotacije i pritisci na lumbalnom delu prosto rizični. 10 puta neće se ništa desiti, 11. hoće. Ta 11. može da bude dan pred snimanje, dan pred predstavu i ja taj rizik prosto ne mogu da preuzmem na sebe. Košarku nisam igrao sigurno dobrih 7-8, možda i 10 godina, jer je poslednje dve godine dok sam igrao redovno smo imali neke naši kolege, smo imali neke termin gde smo igrali košarku. Posle svake sam bio u problemu. Prosto tokom igre se to ne primeti, ali tu je moja kilaža u skoku, tu je kilaža ljudi koji skaču preko mene i tako dalje. Tu su pokreti, tu su... Prosto toga sam morao da se odreknem. Ja nisam nikad bio nešto za fudbal, prosto to nije neki sport koji mene zanima. Jesu vam predlagali, recimo, plivanje? Jesu, ali moram priznati da ja predlažem svakome da prosto isproba sve što mu se kaže i da vidi šta mu odgovara. Meni su predlagali plivanje, pre svega leđno plivanje, da se ne bi ova, kako se zove, lumbalna krivina naglašavala. Međutim, meni to uopšte ne prija. Baš mi ne prija i jedno vreme sam kao forsirao da kao možda će proći, međutim ne, ja imam problem posle plivanja, pogotovo tog leđnog. Onda bicikla mi je jedno vreme prilično pravila, taj položaj mi je pravio problem i desilo mi se 2-3 puta da me onako preseče tokom vožnje biciklom, a s druge strane zabranjili su mi trčanje, trčanje nikad nisam imao problem. Ni u jednom trenutku mi se nije desilo da posle trčanja imam... To je neobično. Sem ako nisam trčao, ne znam, 2 meseca pa počnem trčim, ali to je upala mišiće, to nema veze. To nema veze, da. Ono što je vrlo meni karakteristično, ako se desi da dobijete neki virus, dobijete temperaturu i ovo ono, odmah se pali taj nerv i kreće da lumbalni deo pravi probleme, što je vrlo čudno, ali eto, dakle, pri bilo kojim tim trenucima kada spadne imunitet, pogotovo ako je neka temperatura u pitanju, odmah kreće da mi pravi probleme tu i da se upali nerv. Čak i ako sam, kao naravno u tim situacijama, sam u krevetu, ležem, mirujem, međutim, to nema nikakve veze. Dakle, to je neka slaba tačka koja reaguje kada imunitet padne, kada je ceo organizam u problemu. Ta tačka odmah odreaguje. A rekli ste mi da operacija nije bila opcija. Da li su vam je predlagali? Da li ste bili indikovani? Pa ne. Previše. Predlagali su kao jednu od stvari o kojoj mogu da razmislim. Nisam ja nikad došao, hvala Bogu, u tu situaciju. Pritom sam imao i par razgovora, dva konkretno, sa ljudima kojima se nakon operacije isto lumbalnog dela pogoršala situacija. Što je opet neki mali procenat, ja razumem da nikad ništa nije 100% sigurno da će dobro proći, ali ja generalno smatram to radikalnim potezom i dokle god mogu svojim postupcima da funkcionišem, prosto ne želim, bez obzira koliko je to sve sad uznapredovalo, ipak je tu splet nerava jako prosto gust i ne bih želao da mi neko tu čačka. Dok ne budem baš moralo, ali ja ću se dati sve od sebe da to nikada se ne desi. Naravno. A da li kada su vam lečili diskus hernije, odnosno pregledali vas, da li su vam radili nekada pregled stopala? Pregled stopala? Da. Da li možda imate... Pa ako jesu... Ne, nemam ravna stopala, to nemam sigurno. Dobro. A Da li vam je neko predlagao u okviru tretmana da recimo imate, ako je potrebno, naravno, nakon snimanja, da radite i uloške sa stopala, da bi smanjili taj pritisak? Ne, ali recimo pre... Negde početkom korone, odnosno ne početkom korone to je eskaliralo, ali sam recimo prvi put u životu imao taj takozvani petni trn pre... Prošlo je pre jednog godinu i po dana, možda dve. Da, to me jako da boli da bude uporno i dosadno. A trajalo je, boga mi, u raznim intenzitetima, bola i smetnji,
kad sam ja otkrio šta je to, kad sam vratio film, kada je sve to počelo, to je, boga mi, možda i cele dve godine trajalo, ali sigurno preko godinu i po dana su trajali problemi s tim, a jedno dobrih 7-8 meseci je bilo ozbiljnih problema. Jeste se lečili? Da, išao sam kod pokojnog doktora Mileusnića, koji je bio moj prijatelj, kod njega sam išao na ove terapije. Shockwave, najviše sam voleo shockwave, gde su mi oči ispadale. Zato sam se i nasmijala, mi volimo da prepisujemo shockwave. Ne, bilo je tu svega i svačega, magneta, raznih nekih vrsta struja, to ćeš sad ti znati, ja ne znam, ali 3-4 neke vrste struja. Ali je taj shockwave išao na svaka 2-3 tretmana. To je inače švajs aparat kojim vam ovako uzmu petu i direktno tamo gde najviše boli. To je terapija udarnim zvučnim talasima. Znači, to je mehanički... Jako boli. Da, zvučni talas, mehanički talas. Jako boli, odmah da znate ako vam se to desi. Ali traje kratko terapija. Pa zavisi koliko onih udaraca. Ja sam imao 2-3 hiljade udaraca. Da utešim ove gledate, nije to baš tako. Ali nije, kako da kažem, posle drugog, trećeg tretmana tim shockwave-om se osetio napredak. Međutim, to je valjda takva stvar, sad ti ćeš bolje to jasniti, to je neki kalcifikat. To je kalcifikat kao da se napravi mali kamenčić u tetivi. I onda, u stvari, on se napravi zbog toga što zbog neadekvatnog pritiska. To je jedna od priča vezana za stopala. Pogotovo ako u nekoj neudobnoj obući, na primer, čovek je dugo u neudobnoj obući, pa recimo još ako skače, igra ili nešto vezano za recimo neku ulogu. U to vreme kad se to pojavilo, provodio 12 sati 9 meseci na snimanju serije Crveni mesec u cipelama koje su do duše bile dobre italijanske cipele, ali pretpostavljam da nisu planirane da se 9 meseci nose 12 sati. I tada je to sve i krenulo i onda je to posle i eskaliralo. Ono što sam teo još da pomenem, recimo da sam ja i kod lumbalnih bolova, a to sam primenio sad, to je već bio kraj, da li je doprinulo, meni lično se čini da jeste, a to su kinezi trake, koje su recimo u... Kinezi taping, da. Koji su meni se pokazale kao dosta zanimljiva stvar koja može ne sama da reši problem, ali dosta pomaže pri rešavanju bola u leđima, prosto tom nekom mikromasažom, šta tu se nešto limfa, nešto se tu dešava. Ali da li vam ona pomaže danas da držite diskus herniju pod kontrolom? Recimo taping, pored vežbi kad ste u akutnoj fazi? Ne koristim ja to. Ja to u principu koristim ako uđem u neku najavu moguće akutne faze. Ja sam čak i naučio konkretno za lumbalnu diskus herniju i sam da postavljam, što je neobično jer je dosta nezgodan položaj i mora nešto da se stomak uvuče i da se napravi ta krivina i tako dalje, a opet mora da se napravi različit pritisak između srednjeg dela i tako dalje. Ali sam nekako to uspeo da naučim, pa sam onda u jednom trenutku, to kad sam imao problem s petom, sam sam sebi odredio terapiju i to mislim da sam uradio dosta dobro. Posle sam pogledao, naknadno sam pogledao na netu i našao sam upravo jedan od modela, taj koji sam ja sam sebi smislio. Da li je to bila uloga, ja sam fizioterapeut. Mislim da glumci mogu i tu ulogu, da, kao ja sam danas fizioterapeut. Pa nije, znaš šta, ja kažem ti, od 19. godine sam počeo taj problem. Ja sam počeo se bavim tim problemom, recimo, od nekih kasnih 20. svojih godina. Znači, već dobrih 20 godina ja i toliko sam toga prošao, između ostalog i te kineze trake sam radio, išao mnogo puta da mi postavljaju i ja sam takav tip da i kad je majstor u kući ili kad sam kod doktora, uvek zapitkujem, zanima me ako je nešto što se manuelno radi, ako nije farmakologija neka ili tako nešto. I prosto sam shvatio šta je princip i onda sam počeo sam, znači, mrzim je da idem svaki put da... Jedino mi je problem što moram da se obrijem pre toga. Da, da ne bi bilo uz to i depilacija, je li tako? Pa neće se zalepi lepo kad ima dlaka. Što ženama nije problem, ali nama jeste. Ali sad doktorka mora sve da pita. Kad pita doktorka, sve pita. Da li imate još neke zdravstvene tegobe? Da li vas mučiš nešto? Pa u principu sam, ja imam 48 punih, sam dosta dobrog zdravlja. Poslednjih par godina sam počeo relativno redovno pokušam da to bude jednogodišnje, da radim neke, recimo, kompletne analize, ukoliko to može da se nazove kompletne, ali kompletnu krvnu sliku sa svim što može da se uradi. Da prekontrolišete pritisak. Da, onda ultrazvuk stomaka, štitnjače, ovo, ono. Evo sad treba da ponovo dođem u to. Sad se čak razmišljam da vidim da odem da uradim komplet skener
gornjeg dela tela. To moram nešto da kažem za taj skener. Ljudi vole da rade skener. Ja nikad nisam radio, nije baš da vole. Preventivno, da, ali vole generalno i misle da kad lekari ne prepišu skener, da prosto beton neće da mu daju po znacima navoda skener. Skener je užasno veliko zračenje. 30 puta veće nego jedan rengenski snimak. Zato što je tu u stvari rengen koji slika i onda generiše sliku u kompjuter. Prema tome, to je kao da su radili između 30 i 50 rengen snimaka u jednom momentu za jedan deo tela. Naprimjer, ako radite snimak pluća ili snimak abdomena, pa sad pomnožite sa tim brojem, to kad kažu hoću da uradim skener celog tela, ja kao doktor kažem, ja vas molim da to ne uradite. Dobro, neću. Osim ako ne postoji neka indikacija. Ne, ovo je jako važno zbog gledalaca. Postoji. Ja sam recimo sada radio, pred koronu sam uradio i to na svoju ruku, kolonoskopiju i gastroskopiju. Kao posle 50. se preporučuje, međutim, ja sam teo da uradim. Svaka čast, to je odličan izbor. Zašto? Ja sam odrastao u Kraljevu. U to vreme su nam naši prijatelji sa Kosova puštali iz fabrike jedne dole na Ibru ispod Kosovske Mitrovice fenol. I naša voda je bila zatrovana fenolom koji je vrlo kancerogen i koji prosto ne može da se izbaci iz organizma. Ne postoji način da se on izbaci iz organizma. I ja sam negde svestan da sada stižu već godine gde taj fenol koji je ostao u meni, koliko god da ga je, negde može da iskoči. I ja sam čovek koji apsolutno se ne slažem sa onim što sam 1000 puta čuo u Srbiji, a to je šta ćeš kod doktora naći ti nešto, bolje da ne znam. Ja smatram to krajnjom glupošću, pre svega jednim civilizacijskim primitivizmom. Ja to razumijem da je to iz straha, ja se isto plašim kao i svi drugi ljudi, ali moj lični stav je ja želim što pre da znam. Zato što ako na vreme saznam, a znam mnogo ljudi koji su upravo zato što nisu hteli da saznaju, završili svoj život, koji su mogli da produže, ako ne do puno kapaciteta, mnogo da ga produže, da su na vreme saznali šta je trebalo da saznaju. Tako da zato ja sam počeo da se kontrolišim, zato sam i uradio i ovo. I dobro je što sam to uradio, meni su skinuli 4 polipa, što mi kaže doktor, ja to ne znam, ali mi on kaže da to i nije baš tako slatko. I rekao mi da je jedan te neke vrste koju ja ne znam kako se to zove, koji može da pređe u tumor. I da ja nisam došao sada, nego da sam došao sa 55, što je za 7-8 godina. Bi bio već karcinom. To bi već bio problem. I sada je on meni rekao da ja to moram umjesto na 10 godina kako se radi kontrola, da radim na 5. I ja sad to znam. Ja ću sad to da radim na 5 do kraja svog života. I imaću velike šanse da ono što je veliki procenat smrtnosti sada kod muškaraca je upravo rak debelog creva. Ja sam skoro, pre par nedelje, izgubio kolegu Andreja Maričić, moj kolega iz Narodnog pozorišta, glumac, koji je otišao upravo od raka debelog creva. Ja sam od onih koji preporučuju svakome koga poznaje da čim pređu 45-u, krenu sa godišnjim ozbiljnim kontrolama. Živimo u jako nezdravoj okolini, izuzetno nezdravoj, što psihički, što fizički. I mislim da je krajnje neozbiljno danas kada to je moguće, nije ništa nešto strašno. Bez obzira koliko košta, stvarno bez obzira koliko košta, to ne košta da morate da prodate kuću. Može da košta 500.000 eura ako radite sve privatno i ako zavisni šta radite. Ali ja smatram da to ipak nije ništa u odnosu na to što može da vam produži život. Da, izgubite glavu. Tako da je kao i kod ove lumbarne hernije o kojoj smo pričali, znači čovjek mora da razmišlja o sebi i mora da ima određenu vrstu kontrole nad onim šta se u njemu dešava. Ovo što smo pričali oko lumbarne hernije, dakle kontrola je rad na tome i samo rad, rad, rad. Sve ostalo je kontrola, kontrola. Odeš lepo, uradiš sve što možeš. Ultrazvukove, ne radiš skener. Ako nije potrebno. Ultrazvukove, kompletnu krvnu sliku. I tu već je velika šansa, mislim, može i tu nešto da se promaši i dešava se, ali je velika šansa da su negde stvari pod kontrolom. Muškarci svakako kolonoskopiju da rade posle 45. Ja bih rekao, kaže se posle 50. Evo, moj slučaj je pokazao da to možda treba i ranije. I
evo, kažete, ja sam radio i gastroskopiju, tu su mi, naravno, odmah nešto otkrili. Našli. Tu neku želudačnu kilu koja realno pravi probleme. To ću, recimo, vidjeti da operišem, jer stvarno pravi probleme. Ne znam kako se to dobija, ali sam to dobio. Ali eto, ni to ne bi znao šta je, ne bi znao ni šta da radim. Još samo jedan paket fali, sve ste nabrali. Ja sam stvarno fascinirana vašom snažnom porukom, urolog. Kao što žene moraju idu kod ginekologa, tako je za muškarce neophodno posjeta urologa. Evo, ja sam recimo i to rešio. Ja sam imao problem koji je sad naprasno nestao, ne znam kako, ali sam imao problem da sam više puta noću mokrio, a da sam imao situaciju, recimo, posle, ono, kad pijemo nešto ili tako, da ne mogu da mokrim kako treba. I naravno da sam prvo pomislio na prostatu. Međutim, odem, uradim sve analize, prostata kod curica, 2,2 bombona. Ja gledam šta je. I onda odem na urološku kliniku kod načelnika, on mi uradi i ispostavi se da ja imam taj neki grlić bešike. Nešto nije pod uglom pod kojim treba da bude i onda se on začepljuje i bla, bla, bla. On meni kaže, ne brini se ništa, to samo dođeš, tu ima jedna burgija, mi to samo zunzuma. Ćao, doktore, dokle god mogu ja da... Ali sam opet shvatio šta je, znači ne smijem da se prehlađujem, znači opet vunene čarape i tako dalje. Nema sedinje na ladnom betonu. Nema ladni beton. Nije mi što pušu drogu, nego što sedu na ladnom betonu. Ali sad, eto, kad sam to prošle dve godine, sad odjednom tog problema nema. Ja faktički noću ne ustajem više uopšte. Retko, baš ne mogu setim kad sam imao problem sa mokrenjem, a tad to mi je ranije bilo onako u principu redovna pojava. Ali mogla je da bude prostata, mogla je da bude ko zna šta. Ali ste rekli da trebamo da idemo i kod urologa. Tako je, kod urologa svakako. Posle ovoga... Ja sad opet o raku, ali mislim, to je oko nas svuda, nema šta. Posle debelog creva, kod muškaraca, prostata je najopasnija po tom pitanju. Sad tu muškarci imaju malo problem što oni misle da kad ode prostata, da ode i muškost, što nije tačno. To nema, prosto nema uticaja. Da će sačuvati muškost ako idu kod urologa, to bi bila moja... Tako je, ako idu kod urologa, sve će da bude kako treba, mislim... Ono što je važno je da neko ko ima 25 godina ne mora baš ovo nešto mnogo da sluša, ali ko ima 45 i na gore morao bi da razmišlja o sebi. Vreme je tako, mi se habamo, nismo napravljeni baš da trajemo predugo, ali svakako živimo u okolnostima koje ne idu nama u korist. Hvala vam na gostovanju i na svim savjetima koje ste dali našim gledaocima. Nadam se da su vam moji gosti pomogli, ukoliko ste imali neke nedoumice o temama o kojima smo pričali. Trudite se da, kao i naš gost, u kontinuitetu brinete o svom zdravlju. Važno mi je da budete odgovorni prema svom zdravlju, jer ja sam vaš lekar, doktorka Branka. Prijatelj emisije, Fizio Vračar, ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju.